Poštovani prijatelji, dobro veče, jedna kratka emisija. Evo, sada je već veoma kasno. Ajmo da preletimo par tema ovde. Bio sam večeras 3 sata u emisiji u aktuelnostima i da vam kažem iskreno, tek popodne sam pozvan u emisiju. Ja gledam, znam da je sledeće subote sam. Međutim, pozvan sam da uletim, pošto izgleda Vladanu Glišiću se razboleo, pa sam bio u emisiji sa generalom Mitrom Kovačem i Bokanom. Đuru Bilbija je bio voditelj. Mislim da je dobra emisija, mislim da je stvarno emisija bila dobra. Pogledajte. Možete da vratite ili da na YouTube pogledate. Pa evo ukratko šta se dešava u ukrajinskom sukobu. Dakle, u ukrajinskom sukobu se stvari dešavaju u okviru determinanti koje su date i ruska strana bez mobilizacije dodatne sa izdržavanjem veoma kvalitetnog sankcija sa rastom BDP-a izašla je na četvrto mesto u svetu po BDP kupovne moći bruto. Od početka rata prestigla je Nemačku i Japan, a iza je Kine, Amerike i Indije. Dakle, ta Rusija koja ima društvenu stabilnost, političku stabilnost, bori se faktički samo sa svojom profesionalnom vojskom i sa ovim ugovorcima, dok ovo malo što ima, koliko, 300.000, ne više trupa na odsluženju vojnog roka mladića, oni čuvaju unutra granice Ruske Federacije. Tako da, naravno, i dobar deo profesionalne vojske je takođe u okviru granica Ruske Federacije. Na liniji fronta možda ima nešto preko 600.000 vojnika i Rusija je uspela na taj način da pritiska Ukrajince, da im nanosi velike udare na ljudstvo i tehniku i da oni kvalitativno ne mogu da zamene te trupe, kvantitativno još uvek mogu. I onda je bio taj izlet u Kursku oblast koji je doneo mali dobitak Ukrajincima, neki medijski, ali to vrlo malo. Sa druge strane, veoma kvalitetne trupe, njih nekoliko desetina hiljada je moglo da se iskoristi u Donbasu i Zaporoškom pravcu. Ovako, Rusi polako potiskuju Ukrajince iz Kurske oblasti i oduzimaju im taj jedini dobitak u ovoj kalendarskoj godini, kao što su im oduzeli Rabotino, koji je bio jedini dobitak u prošloj kalendarskoj godini. I sada i potiskuju. Najbitnije je ovo mesto, dakle, posle mesta snagosti koje je uzeto, Rusi potiskuju Ljubimovka, to je mesto gde se vode borbe. Ja nemam podataka da su Rusi zauzeli ovo mesto, ali se borbe vode. Ušli su u zapadni deo ovog sela i vode se borbe. Što se tiče, pa ovde okolo imaju neka mesta, evo uzeli su ovaj Pokrovski, Obuhovku, Tosti Lug, dakle okoljavaju Ljubimovku, ali za sada Ukrajinci se drže. Što se tiče drugih oblasti, dakle van Kurska, Rusi drže van Kurska, Rusi drže, izvinite ako je bila malo zamućena slika, sad sam korigovao kameru, Rusi napreduju, uspeli su zabeleže male korekcije na nekoliko mesta, ne znam, gore u Seversku, kod Kupjanska,
oko časovog jara su korigovali, nešto severnije gore. Dole južnije u Toretsku se vode borbe, a okončane su i u okolini Njujorka potpuno. I najzad dolazimo do ovog velikog ispupčenja oko Avdejevke, Očeretino, Berdič i sve to kako se zove. Do Karlovih jezera i ovamo gore se ide prema Mirnogradu i Pokrovsku. Ukrajinci su uspeli prethodnih dana da zaustave frontalno naspro Mirnograda i Pokrovska. Ruske snage čak su malo korigovali situaciju i dole kod Selidova drže, ali kako zavija onaj ćošak fronta, uspeli su da zauzmu, kako stvari stoji, ukrajinsk mesto, čime se čitav džep nalazi u krizi, jedna velika teritorija. I sada Rusi tu napreduju prema Kurahovu, ovdje ima jednošino mesto Kurahovka, i sve to ako uzmu i tu izbočinu, to je jedna velika, ovamo ka Ugljedaru, onda će to bitno da ispravi liniju fronta. To je najzapadniji deo Donbaskog fronta. I čini se da su Rusi veoma blizu i ako uspeju da zaokruže, da uzmu Pokrovsk, Kurahovo, Ugljedar i još ovamo Časov jar, onda su završili posao, prodiru u dubinu teritorije ka Stepi i Dnjepru, a gore se otežava pozicija Konstantinovka, Druškovka, Kramatorsk-Slavjansk, posljednja treća utvrđena linija odbrane u Donbasu, koja se potkopava i sa severa gore prema Jampu i Jampovci, odnosno iza čega stoji čuveni Krasni liman. Ovamo dole zapadno nema promjena, oko Hersona tu Teade se vode neke manje borbe, tako da u celini ruska strana vlada frontom. Da li će Ukrajinci odobriti, odnosno Amerikanci odobriti rakete dugog dometa i Englezi, to bi mogu da radikalizuje sukob ili bi mogli da nateraju Nemce, Francuze i neke druge da im daju Ukrajincima određene tipove raketa koji su prilično neugodni. To bi skomplikovalo poziciju, imaju one Taurus i tako dalje, to bi moglo da iskomplikuje odbranu komandnih mesta zaliha ruske strane u dubini teritorije. Za sada ne, vidjet ćemo kako će se situacija dalje razvijati. Ja sam spomenuo danas u aktualnostima da sam skeptik, pošto je Bokan stalno ponavljao opasnost nuklearnog sukoba, čak je prizivao, ja sam rekao da ruskoj strani to ne odgovara, i da kao među fazu odnosu na zaoštravanje sukoba pre pretnje taktičkom nuklearnom bombom vidim od strane Rusije zabranu letova iznad Crnog mora, gde bi se sve pokušalo završiti ovaj sukob za Rusiju, dakle bez objave rata, bez upotrebe i pretnje taktičkog nuklearnog oružja i nuklearnog oružja u celini naravno, i čak bez dodatne mobilizacije. A ova zabrana leta iznad Crnog mora bi bilo neki vid radikalizacije, ali mislim da Rusi će ići i bez toga ako bi bilo moguće, ali se plašim da možda neće biti moguće i da zapadne sile žele radikalizaciju. Amerika usmerava stvari jer joj odgovara, ona i zarađuje na ovome, ali najviše trpi Evropa, odnosno zapadna Evropa, gde postoji nezadovoljstvo ovim stanjem. Eto, to je ukratko u ukrajinskom sukobu. Ovo što Vučić nije proglasio okupaciju Kosova i Metohije, da on kaže, to nije ni bila moja ideja. Jednostavno, Zatanović mi rekao, kad smo se nešto dogovarali, kaže, ajmo, sad će Vučić možda, ja razumem, on je novinar, možda ima informacije, ali on vodi jednu petokolonašku politiku i nije zaočekivati da će je napustiti.
jer je u klijentističkom i vazalnom odnosu u odnosu na NATO i mondijalne centre moći. To je to. Mislim da opozicija treba da se pregrupiše, da nastavi da se bori. Najviše obećava Mi snaga naroda, vidim da su ovo dobro saopštenja i Pavićev intervju na Srbin Info i Jovana Pavović. Jelena Pavlović imala dobar nastup na Srbiju Info oboje oko Kosova. U ponedeljak imamo sednicu u Skupštini grada i ja sam se javio za reč u vezi budžeta. Više nas će govoriti. Međutim, mislim da Mi snaga naroda ozbiljno mora da poradi na organizaciji infrastrukturi, statutu, da se napravi pokret, jer je to najslabija tačka. Bez jačanja svoje masovnosti, organizacije, tu ne može dalje. Ja sam dobio neku ulogu koju sam prihvatio sa zadovoljstvom da pomognem oko stvaranja saveta stručnih. I to pre svega oko ovog pokreta gde sam predsednik, pošto to sve nije regulisano, ni odnosi sa mi, ni tako dalje, prihvatio sam da se to ubace ljudi kvalitetni i da se stvore saveti mi stručni, tako da to treba ubrzati. Mislim da je ovo dobro što je spomenuo Pavić, da se prihvati saradnja sa Milošem Jovanovićem u pitanju Kosova i Metohije i sa drugim subjektima, on je spomenuo i Vladana Glišića i neke druge. Ja mislim da je to dobro, trebalo bi se Mladenom Obradovićem, ja to kažem, i sa svima drugim koji to prihvataju. Tako da se stvari pomeraju, Vučiću treba smanjiti manevarski prostor jer je provaljen. Šta on radi, ja sam ga provalio odavno u vezi Briselskog sporazuma i kuda to sve ide, ali izgleda narod u Srbiji vrlo sporo to čini. Oni imaju resurse, medije, skreću teme, ali stvari se vide kakve su. Narod pregledava. Sutra ću gostovati. Juče, još više ne sjećam kad sam snimao emisiju, pa juče sam gostovao na televiziji K1, 45 minuta je trajala sa Aleksandrom Đurđevim. Aleksandar Đurđev je bio u Tverima, pa u Trećoj Srbiji, pa ova Srpska liga kolaborira sa režimom, deli vlast u Novom Sadu, je u Vojvodijanskom parlamentu odbornik, poslanik, kako se to zove. I tema je bila Rusija i ovi američki izbori, možete pogledati, odnosno sukob u Ukrajini. Danas sam bio, kažem, u aktualnostima. Sutra od 16.30 do 18.00 gostovaću uživo na televiziji Informer kod odličnog voditelja Petra Vatinovića. Izvinite, Komarac je uvijek dobrodošao da bude likvidiran. I tema ukrajinski sukob i verovatno ova je situacija u svetu. U ponedeljak, posle dužeg vremena, u koliko krvi Komarca, ću gostovati na Sputniku. Emisija se snima u 14.30 i emituje se u 17.00. Sat vremena ću govoriti o situaciji u ukrajinskom sukobu. Uvek se radujem sa nekim ruskim medijom da gostujem. Eto toliko. Hvala vam na pažnji i do sledećeg viđenja.